I pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što vidite po naslovu klipa otvaramo megabox za 10.000 trofeja. I hajde da krenemo. Dobro, 5 itema, naravno, samo bih volao Shelly. Ako ne dobijem Shelly, ja ne znam. Dobro, loše stvari. Kao što vidite, treba mi samo... Fali mi samo 28 trofeja da bih maksovao Shelly. Kao što vidite, skupio sam gold i sve. I da, kao što vidite, u shopu ima ovo za 39 gemova. 220 poena za Shelly. Sada ako ja to kupim, dobit ću 190 poena više. Vjerovatno ću da dobijem gold. Ali ja to neću da kupim. Čekat ću u shopu da kupim Shelly ili ne znam. Kao što vidite, izašao ovaj skin Hog Rider Carl. Po meni skin nije ništa posebno. Remodel Hog Ridera. I kupit ćemo ga, nećemo. Dobro, samo sam htio otvoriti megabox i ako vam se svidio video, lajkujte ga, šerujte ga i pozdrav.